sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Srbija sarađuje i sarađivaće sa Kinom na korist svojih građana i neće odustati od tog prijateljstva i saradnje zato što to odgovara nekim drugim zemljama i to onima koji imaju veću saradnju sa Kinom od Srbije, poručuje danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Na pitanje da li očekuje pritiske iz Evropske unije, koja čini se danas Kinu, vidi kao većeg neprijatelja od Rusije, a s obzirom na veliki broj kineskih vakcina i kineske investicije u Srbiji, Vučić je kratko odgovorio kontrapitanjem. Da li nam je Kina nešto loše uradila? Jesmo li bili izloženi političkim ili ekonomskim pritiscima? Da nisu možda priznali Kosovo, uvredili nas ili povredili na neki način? Postoji to kod nas, ta potreba da se nekome dodvoravamo, zato što taj neko treba da me čuva na vlasti. Nas Kina ne čuva na vlasti, nego je prijatelj, sarađuje sa Srbijom. Ne treba mi niko ko me čuva na vlasti, već neko ko će sa nama da radi dobre projekte i da sarađuje sa nama na korist građana, rekao je Vučić. On je istakao i da se ne stidi, da na taj način govori i da je to govorio i pred Trumpom ranije i svuda u Evropi i svetu, te da se ne sekira zbog ocena u raznim izveštajima. Kako je rekao, ne zanima ga ko će šta da kaže, osim građana koji od ovoga imaju korist i Kineza koji treba da kažu da li su zadovoljni saradnjom. A ovi drugi, hvala im na lepim rečima, zaključuje Vučić.